U sumrak nevreme je prekinulo putovanje. Naša ekipa potražila je zaklon u najbližem hotelu kraj puta. Put će biti nastavljen tek posle prospavane noći na sigurno. Na nekih 950 km udaljeni od Moskve zastali smo pored mestašca Sajkiš da vidimo šta ovdje ima. Videli smo ovdašnji market, pa da pogledamo šta imamo ovdje. Ovo je kečiga, ovo je smuđ, ovo je som. Kao što se vidi, to su dimljene ribe. Ova gore nisam siguran šta je. Это все лещ. Лещ. Это тоже лещ, да. Možda je neka vrsta šarena, tako mi liči na divljeg šarena. Ovo je sad zelen. Ovo je ekstra, znaš. Что это? Pizza. Пицца? Тартар пицца. Ovo iza nas što vidite je priprema za pečenje šašlika. Šašlik je inače njihova vrsta ražnjića. Super! Sa svežim A što je to? Sir? Молоко. Молоко и сыр. А є сир. Кепка в клетку, галстук от кутюр. Разрешите мне, мадам, закрутить. Šta se jede ovdje? Vadimo ga i Plazma i suvo grožđe. A sutra ćemo isto plazmu i suvo grožđe. ne mogu. Suvo grožđe i plazma. Kakva je plazma? Vlado? Mi jedem paštetu. Naša ekipa vozila je u ovom trenutku teritorijom Republike Tarastan, čiji je glavni grad Kazanj. Grad ima preko 1 milion stanovnika i zanimljivo je pomenuti da je on centar islama u Rusiji. Nalazimo se u Federativnoj Republici Tatarija. Ovo je moj prijatelj, čistokrvni Tatar. Ovo je grad... Najbliže ne, u Tatarija. Tatarija. Koliko Tatarija ljudi ima? Количество 500 тысяч. Ну, 500 тысяч. Город не самый большой, но очень красивый и замечательный. Inače je po statistici 3,26% tatarskog naroda u Federativnoj Republici Rusiji. Ali po uređenju imaju običajno pravo i jedne su od federalnih jedinica zajedno sa kozacima koje imaju zaista, da kažem, povlašten status u svemu tome. Moj drug Tatar, kako se zoveš? Aleksandar, ja sam Zoran. Drago mi je. Zamenio nam je $500 da ne moramo da idemo u banku. Hvala ti puno. Супер курс. Super kurs. I to po super kursu. Hvala. Хайрли ю. Harli ju je na tatarskom pozdrav za sretan put i tako dalje. Da su putevi sve lošiji, najbolji pokazatelji su kvarovi na dodatnoj opremi. Usled snažnih i konstantnih vibracija polomio se nosač za prtljag na Edijevom motoru.
Posle popravke koju su pratile budne oči znatiželjnih, put je nastavljen. Jedan od čestih prizora sa kojim su se sretali naši bajkeri bile su saobraćajne nesreće. Zbog ove, do duše, nije došlo do zastoja na putu. Ipak, kada je gužva u saobraćaju ovako velika, potrebna je izuzetna pažnja da bi se izbegle rupe na putu i neoprezni vozači. Bez obzira na uslove vožnje, niko nije ostao ravnodušan na prelepe predele na koje su nailazili. U sledećoj epizodi budite sa nama i uživajte u lepotama Sibira. Dobrodošli u Sibir.